Ne, kaže sladit ćemo posla i šta ćete? Nećeš više. Ja ću da jedem posle musle. Jeste, onda ja su se, ali onda ja su sprodala, ja a onda se posle sme. Nas, onda su se oni nešto kikotali, ali posle bebicu otišu bebicu u WC. Manuelu, otišu bebicu da piša. Ti se skroz izgubiš. Ti se nećeš da si smijela. Vidi ko je to. Pa kad smo nešto smo se kao džapali ovo ono ti. Ne, ja sam ti sklonio ovo posle toga. Ne, meni ništa nije to vjetro smiješno. A? Meni vjetro smiješno nije to. Smijela si, šta nije smiješno? Smijela si. I onda smo se, da, i onda smo se zagrlili i legli spavno. Znaš da ti se javim, idem na ulici. Ne znam neki. Znam da sam rekla šta meni ovo treba u životu. Pošto se tad nasmijela. Ništa, nasmijela, smijela si se. Nisam mogla da... Kikotala, razumeš? Nisam 100%. Jesi, Danielu. Ne, ne vjerujem, nervozan sam, treba da idem kod lekara. Ne vjerujem. Ja sam htjela što ti, ne znam što ti šitim. Odvozio sam se. Zlače to. Znaju gra da mi je to zakazano. Koliko trebaš da ideš? Ne znam o koliko, ne znam. Kad mi je to zakazano? Najte drugi? Ajde. Najgore mi je da nacitim obrok, to mi je najviše vremena ovdje. Užut. Sada dođu vama. Ti meni kažeš dođi vama. Da. Dođi. Vivian, zimski san, samo pazite da ne provodite noga. Ti si lepo sela na ovo? Ajde. Čemu? Pa
zato što je savršena. A ne mogu, ne mogu ja tebe da začetim tvoji 75 rutina, ti dođi ispred kad završi. To ti je poslije te bude što bude. Ja bih tebe čekao. Si gotov? Da. Ajde, ćemo gdje. Ostavim da se oblačem i vratim. Namisti kosu. Zato je moj sadrž. Tako. Ajde, ide. Čim? Okej, sens. Da. Ne mogu. Ne znam šta ću od sebe. Ajde, časi nađemo za animaciju. Da. Pa da. Čemo tu? Ovde? Može. Ja. Lepiška. Kako bi to bilo lepo, pa da me prođe nervoza. A? Čekaj, pola mi će nogice. Ajde. Šta hoćeš? Da se ispraviš tako. Ovako? Mhm. Ajde. Piške i dođi. Ne. Ajde, piške i dođi. Ne. Ajde, ne znam. Ja se ovo sad slušaju. Najde priče. Sad slušaju? Da. 15. je kontrola kod lekara. Ja se izvinjam što ranije nisam najavio, znate, ali sam zaboravio samo još da najavim. Ali s obzirom da vi sve znate i vodite računa o svemu, trebalo bi da danas onda idem. Eto, rekli smo. Mislim da je dovoljno. Sad se malo opusti, pa su nervozi za jedno, dva, tri sata, tako da ne bude ničem. Što bi se nervirao? Nemo što da ne čuka treba ništa. Što bi se nervirao prevremeno? Pa tako. Nekad upate nervoze, meni to ne pušta tako. Ako život da ti prođe, ako se ne nervira. Ti ima i toga. Misliš da ti bude ovako? Strašilo tamo iz ćoška, gledaj. Kako ovo strašilo iz ćoška? Iz ćoška? Ne znam čini. Ja moram da idem do radionice. Moje stvari. Što si sipala ovako malo kafe, ali sad sam to htjela. Sam i došao.
Drago mi je da si se odljutila. Nisam dobila tvoju reakciju, onda šta da radim? Skroz održavam. Ja sam iskrenaš mi? Nisam. Ja ili ti? Ti. Zašto? Ništa ne radim. Si malo gojela? Da. Pa to ćeš bolje ti da vidiš neko. Osjećam. Znamo se kako je tako bilo kad sam imala 60. I 59. Malo se kontroliš. Šta si navalio? Ti mi kažeš. Da li ima drugarica Miljana? Ne, okrem. Možda nije spavala. I ja ste pravili se. Ne znam. Čudno da je ustala. Počela sam da se gojim, manje pušim. Ne sviđaš se. Da. Da svađaš. Pa vidiš da neću da se svađaš sa mnom. Ja neću. Pa bolje sa tome svađam nego s drugim. Zar ne? Misliš da treba ti da svađam? Malo. Malo? Da. Da. Ne čelupaš se. Govoraš normalno fino danski. Ne pušiš toliko. Koje lesi se. Ljudi pričaju da se bolje i bolje. Bajku u životu ti pravi. Nemoj to, molim te. Ajde, ajde, ajde. Nemoj se posu, jedu se. Ne. Hej, ovaj.
Някой ти е това, като си значи това е лудак. Шта кажа? Като си значи това е лудак. Т.е. това е лудак. Да. Може ли тако? А? Па и тако може. Може како хочеш. Я вот хочу. Баш све. Угу. Угу. Да. Буквално се. Буквално се. Не знам, що би било като толкова болестна да я не прихвати. С обзором да съм болестна я. Не, не. Не, ти че. Ай, малко да остане. Айде. Мора да я напишка. Не може би да изпушим една цигара в сада. Да, знава на селе. На лику се трябва, знаш. А не, па и... А па добро. Добила си. Ja sam znam. Kad bi sve išlo u dupe, bilo bi to. Kad bi sve išlo u dupe. Da. Ipak je ona pilot poljoprivrednog aviona. Šta je ovo? Radi, veruj mi. Šta je ovo? Ovo mi je lepo. Šta je da posle treba ovo mi Де си, бре? Де си, чо? Си звадна да мани е нога, мама Тара. Стварна мани, мама Тара, ще не зъебам се. Майде, сади како го смех. Пайко живота я правим. Како кикуча се синоци по кревету јутрос. До раних јутарних сад. Си чачка? Лађо, нисам. Може сам чачкала 2-3. Како ти, знаш ли шта овде може да изаѓе? Знаш колко ме воли? Шта може да изаѓе тука? А, ти си ми видел јутрос 2-3, мен си цела леђа опалала одједна. Знаш колко ме воли то? Baš ti to haps. Mnogo me boli. I nadula si i žuto je. Boli me nenormalno, boli me ovako. Ne znam, možemo nešto promenjamo, kupimo nešto drugo. Možemo da kupimo da napravim pitu. Ti da praviš pitu. Ajde, ajde. Šta je s tobom slađo? Pa ja mislim da niko u kući nije probao bolju pitu. A bez rezanja. Pa si joj ti pitu kad sam spremala? E, ja nisam jela za to. Ne, pa ti nisi bila tada u mom društvu. Znači, ajde. Najbolju pitu pravim. Šta treba se kupiti? Kore za pitu, feta? Kore, dva sira, manja. Pavlaka, jogurt. Bolje kupovati manja, zato što ona dva manja imaš više nego jednu veliku. Da. Hoće li opet manja da nam ide? Ovako, da. Pa dobri. Dva pakovanja kora, dva sira, brašak za pecivo, pavlaka, jogurt. Ti napiši. Može. Ajde, pravimo nešto, pravo si. Da, da. Maja, top sfer. Može. Može. A hoćete vi nešto da menjate sutra u prodajnici, da uzimate nešto drugo? Hoćete isto? Pa dobro, pored toga, što ćemo to da kupimo. Nadam se da ću danas dobiti veći budžet. Pa i ja se nadam. Ja bih samo nudle povećala. Povećala? Da. Dobro, ti to jedeš, ti to povećala. Ja to, pa je ono, isto, pa šta, majone, pavlako, sir, kola. Za 1000 dinara nudle. Kuleni, čajnju ćemo kupiti isto. Isto, pa sve ono isto. Sve isto. Ja znaš kako, ne mogu ja, ja moram da imam za ono sandvič i ono, kad ja sad hoću. Svako od nas ovdje je ušao preko nekoga, da li to molio, da li želeo da zaradi sebi pašće hleba ili mu neko pomoći.